Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Sa ponosom naravno mogu da kažem da od petlje Jakovo sad ćete moći da stignete naravno magistralom. Bili smo, snimali smo ovaj deo, naravno sad idem Jakovo, pa Surčin, Ledine, Novi Beograd, kontra pravac, kontra smer od prošlog puta kada sam davno nešto radio u ovom delu pa sam prolazio, da vidite kojom sve obilazom trasom ljudi moraju da idu da bi došli uopšte do određenog dela, recimo sada Novog Beograda, pošto idemo u tom pravcu, i kad bude završena magistrala priključak, onda će vidjeti kakav je benefit svega ovoga. Veliki pozdrav naravno za sve pratioce naravno kanala, ljude iz svih ovih mesta od granice Surčinom pa nadalje, koji sa nestrpljenjem čekaju da se završi i ovaj projekat, jer to će biti za njih neverovatno benefit nad benefitima, i treba, za to smo se naravno svi skupa i borili i radili smo na tome da pričamo da to mora da bude odrađeno. Hvala svima koji su shvatili i moj deo u tome, podršku koju dajem da se što više puteva lokalnih urati. Idemo polako, Jakovo, kažem Surčin, ovde kao što vidite dve trake, konstantno imate kroz ova mesta samo po dve trake, četiri trake ne postoje. Postoji opcija da se rade, kada bi to bilo, šta bi to bilo, to niko ne zna. Početak bi trebao da bude od Ledina prema Surčinu, zvanično četiri trake. Gde je to moguće, Surčin može ceo da prođu, kažu, sa četiri trake. Gde ima mesta, ne znam, ali to je već neka druga priča, kažem, za to stvarno treba mnogo vremena. Još uvijek je to sve samo na papiru. Prvo treba T6 da se uradi, da se priključi dole na Ledinama, znate već, Grčka ulica, kruži tog da se napravi, pa tek onda da krene se u sve rasterećenje saobraćaja na svim ovim delovima. Nekome tamo iz centra grada ovo zvuči mnogo daleko, ali ovo je sastavni deo Beograda. To nemojte nikada da zaboravite. Trenutno kad ovo snimam je 4 sata, tačnije 10:04. I jako mi je drago što je počela petlja Jakovo, iskreno zadovoljan sam, mnogo sam zadovoljan. Ja znam kad smo nekada išli na ove bazene, kako se zove, Klub S, pa morate proći sva naselja bi se došli, ono će biti sada milina. Magistralom za 10-15 minuta vi ste već tu. Ovo su stanice koje imaju po 10 autobuskih linija, naravno sva mesta okolna od Petročića, Karločića i tako dalje dole moraju da prođu prema ovom delu koji idu prema Surčinu, Dobanovcima, centru grada. Priroda je ovde stvarno predivna. Bojčinska šuma kao jedna od najljepših lokacija, zapuštena još uvek. Ima tu svašta nešto bi trebalo odraditi. To ću jedan put doći da snimim posebno da vidite kako to izgleda. Ovakav deo spuštanja mora da bude i na kontra strani prema petlji Jakovo zbog visine nadvožnjaka. Nije dovoljno visok nadvožnjak, a nije realno da podižete nadvožnjak. Naravno da ceo put zaustavite, to ne dolazi u obzir. Velike gužve nas tek očekuju, a mislim da nam je gore tamo najgore na Ledinama. Surčin generalno nije ovde nešto problematičan,
možda oko centra, ali dalje ne. Naravno, morate računati da ovo doba godišnjih odmora, kada ljudi nisu tu. Sve moramo uzeti u obzir i deca ne idu u školu. Zato je malo rasterećenije. Evo nas u centru Sočina. Jedini deo sa 2x3 trake, sa isključenjima naravno. Napolju 36 trenutno. Ovde su bili radovi, kao što znate, na centru Surčina. Radili su oko opštine Surčin. Postavljene su kocke nove. Sada lepo izgleda opština, stvarno. Je mnogo drugačije od onog krša kakav je nekad bio. O radovima i o ekspanziji građevinskih radova, što kažem, u Surčinu i svemu, vidite po tome da sve velike firme dolaze sada polako na ovaj deo periferije Beograda. Masa njih je već prisutna, naravno veliki tržni centri se otvaraju. Drugo, evo, recimo Lidl se otvorio sa leve strane. Dalje je dolazak mnogih firmi. Ovde imate velike, velike priču što se tiče, naravno, ozbiljnih firmi na nivou Republike Srbije, poput C, pa imate Pepsi, pa imate Nelt, to su sve ozbiljne firme. Ima, sada ne abrejam tamo, stotine drugih i svi su smešteni na delu između Surčina i Dobanovaca. Hiljade ljudi radi u tom delu. Vidimo da se ovde radi neko proširenje puta, trenutno čekamo da se upali zeleno nama. Ne znam šta je, da li provlače neki vodovod, kanalizaciju, mislim da da. To je posle mi sa strujom, to je za park Surčin. Verovatno taj donji deo ili za nešto drugo, nakladno rađeno, vidite. Evo kako to trenutno izgleda, radovi u toku. Naravno, sada, ono što sam ranije pričao, malo, pa evo, zgrada, malo, zgrada. U budućnosti, za 30 godina, retko koja kuća će ostati ovde, jer investitori veliki kupuju po 2-3 kuće vezano. Zbog količine i veličine placeva. I onda rade sistemske, naravno, dalje šta treba. Najbitnije je da dobijete vodu i struju na placu. Uz građevinsku dozvolu, eto, 50% već završeno posla. Nada je kod nas birokratije dalje veliki problem. Evo nas, da vidite, saobraćaj najnormalnije, bez greške. Prohodno, čisto. Nema zadržavanja. Davno je ovaj put asfaltiran, sećam se, imajući IHH-i, ako ne i više od 15 godina kako je to rađeno, ali se drži i dalje, dobro je stanje. Na ovom semaforu levo idete prema školi Vuk Karadžić, ako se i dalje tako zove.
hladne lubenice. E, to bi bilo dobro sada probati. Vam kažem, malo sam se uželao tog ukusa lubenica lepih. Ovde, kao što znate, sa desne strane posle pilane treba da bude priključak koji ide prema aerodromu i priključak sa magistrale. Plan postoji. Naravno, i treba da se uradi direktan izlazak odavde na kružni tok pre samog aerodroma kod parkinga. Ovde imate priliku da vidite, ovaj, prema ledinama stvarno nema, iako je 4 sata, nema neke velike gužve, gde smo naučili da bude haos. Danas je dobro. Kaže, ide u špicu ujutru. Najgore kad treba da idem na poslu i kad se vraćaju s posla, kaže da je to najudarnije, verovatno još. Mislim da se još uvijek i većina ne vraća s posla, te posle 5. Možda i nije pravo vreme da procenimo situaciju. Dolazimo polako do uključenja za aerodrom, tu je i tranzit, mi nastavljamo naravno prema ledinama i Novom Beogradu. Koliki je broj ovde zgrada novih i koliko je povećan broj stanovnika na ovom prostoru. Ledine su, ja mislim, ne mogu da, stvari, ono što sam pratio, Mirjevo, taj gore deo i ledine, mislim da najviše novih zgrada ima. Mislim da ni jedan deo grada nema toliko. Možda grešim, nisam prolazio dole ovim smederevskim putem, ove Kaluđerica, verovatno i tamo neki haos, ali ovo je, kao što vidite, mnogo, mnogo zgrada. Malo, malo, pa četiri sprata, zgrada. I pet spratova. Nekada njive, sada kvadrati. Većina ovih zgrada ima svoje parkinge ispred. Ali malo je njih koji imaju parkinge ispod zgrade. Od
već dolazimo na drugačiju gustinu saobraćaja, kao što vidite, malo je već ovde opterećeniji deo. Kafana koju smo postili, naravno, kod Deda Stavre. Veliki pozdrav za sve zaposlene i hrana je odlična. Jakova do ovde skoro 16 minuta, ali već stižemo polako, ledine Novi Beograd, tako da trenutno smo dobro prošli. Magistrala kad bude duplo brže. A kada je špici, kad bude krenula sezona završetka godišnjeg odmora, naravno, škole i sve ostalo kad krenu, to će biti 3 do 4 puta brže. Jer ovde kažu ljudi koji mi pišu da mogu da putuju i po 40 minuta u jednom pravcu, to je baš veliko opterećenje saobraćaja. Ledine centar, nastavljamo. Ovaj deo definitivno ima mesta gde se proširi i mislim da će se razmišljati o tome vrlo brzo, da ovde ipak i budu bulevar, jedan od 4 trake. Sa imenom, recimo, Surčinski bulevar, kad je već Surčinska ulica, eto tako nešto. Na tu temu. Ovde, sa leve strane, kod Granda, trebalo bi da bude kružni tok, dva velika isključenja, dva velika puta prema T6 sa leve strane groblja i sa desne strane groblja prema Grčkoj ulici. Godinu dana ima, kako sam radio video o tome, godinu dana kako se pričalo i ništa. Pokušamo da saznamo provereno informacije, ali trenutno imam informaciju da su na godišnjem odmoru, da ne razmišljaju trenutno o tim stvarima. Znak za obilazak, ovdje već izdete i izlazite na magistralu s leve strane, sa desne strane izvijem se, ili nastavite pravo prema Novom Beogradu, centru gde vam već treba pravac. Ovde je situacija neko drugačija, zašto na 30 metara imamo dva semafora. Jedan je semafor vrlo bitan za isključenje prema Bežanskoj kosi i tu se odvaja dupla traka leva, a ovaj donji deo, naravno, stari deo puta, i on je bio prvi u planu da se proširi. Evo put kojim upravo sada vozim, da ovde uliva se 4 trake, pa u 2, a onda kada bude to bilo urađeno, donešeno, neka nova priča, da se sve ovo proširuje na 4 trake. Eto, vidite, za 19, evo, 20 minuta stigli smo na Novi Beograd, početak Novi Beograd, blokovi, kružni tok koji čeka realizaciju i dalje ratove. Sa leve strane se uklanja 2 objekta, sa desne strane 4 objekta, to je već ranije planirano i vidjet ćemo kada će se pokrenuti cela priča. Trebalo je već da se pokrene, odavno je trebalo to krene, ali nešto ima što mi očigledno ne znamo, ili se čeka izvođač, ili je priprema, ili otkup zemljišta, ili ne znam, nešto zasigurno koči celu priču, čim nema mašina. Eto, dragi moji, stižemo polako i do Vojvođanske ulice, deo sa Vinogradskom,
I tu polako već završavam današnji video. Hvala vam svima, hvala svima koji prate sve moje kanale i hvala vam svima što mi dajete veliku podršku, naravno da budem još bolji i još jači, da se izborimo sa nekim stvarima. Znate svi vi dobro koji prate moje kanale na šta ja tačno mislim. Nadamo se i većem broju pratilaca, naravno komentari su tu na vama, zapratite, lajkujte, da uvijek budete obavešteni o novim videima. Hvala vam, svako dobro vam želim, veliki pozdrav od vašeg Vlogzile.